snazi Burdžal Arab. Ja se nadam da vidite. Malo hladno. Eto, zdravo ljudi i dobrodošli u novi vlogmas. Danas sam odlučila da vas vodim sa mnom na plažu, s obzirom da mi je brat stigao juče i naravno da žela da ide malo da pliva i da se malo opustimo i ja hoću da iskoristim to vrijeme da provedemo lepo i kvalitetno zajedno. Bukvalno sam spremna, obukla sam ovaj kompletic sa Shane koji mi je super, ovaj šorčić i ovaj samo ogrtač, nekako je baš zgodno onako za plažu. Svakako je dan nosim šešir sa sobom, obavezno, iz razloga što sunce sada nije toliko jako, ali ja moram da vodim računa jer čim sam previše na suncu, koža mi bukvalno poludi, tako da se ja zaštitim lepo. Pakujem sve što mi je potrebno, dakle, kremice, ulje, faktor 30, faktor 50 za lice, znači sve to posebno, da lepo spremim, možda da nešto doručkujemo prije nego što odemo ili ćemo doručkovati tamo, to ću već sad vidjeti dok se i moj brat spremi. Peškiri su tu, sve to na brzaka da se uradi, da se ne gubi vreme i da vidimo kakva je voda u decembru, tako da ću vam sve to reći i vodimo se ostatak dana sam, tako da idemo. Na koju plažu idemo? E, idemo na Kite Beach, ali gledaj sad šta je ovo lepo, možeš da snimiš malo. Burdžal Arab, to je najskuplji hotel, to svi već znaju, svima je poznato, ali ajde da pokažemo malo ljudima. A, lepo izgleda, šta misliš? Da. E ovako ljudi, došli smo na plažu i sad hoću da vam pokažem da sa ove strane se nalazi Burdžal Arab. Ja se nadam da vidite. Tamo mi smo malo otišli dalje, zato što smo tražili neki parking da nam bude onako baš blizu plaže. I ono što se ovdje nalazi, dakle u pitanju je Kite Beach, to je jedna od najlećih javnih plaža u Dubaju. Dakle, ovdje gdje se ja nalazim je traka za trčanje. Kao što vidite, i zabranjeno je za bicikliste i iz razloga što su oni prije možda nekih, pa ne znam, prije neke godine dana, možda malo više ako ne grešim, izgradili i ovaj ovdje deo. Dakle, posebno su odradili traku za trotinete, za bicikle, a ovdje je traka za trčanje, tako da ima mogućnost i iznajmljivanja bicikli također ovdje na ovoj plaži. Ukoliko budemo negdje blizu, možda vam snimim i to pokažem, ali svakako je da ćemo mi, ako ne danas, možda već sutra doći i iznajmiti bicikle i voziti se, tako da se vozimo skroz dužinom mora i baš je lepo, onako baš je prijatno, pogotovo što vrijeme sada je stvarno ok. I evo, plaža se nalazi, dakle, ovdje sa moje leve strane i to je to. Idemo sada da pronađemo neko super mjesto, da se lepo smestimo, sednemo i skuliramo, pa ćemo vidjeti da li imamo neke radnje ovdje u blizini, zapravo dole u tom donjem delu su. Nismo htjeli da idemo baš u neku veliku gužu, zato smo i stali ovdje, ali tu dole ćemo verovatno kasnije prošetati da uzemo neku kafu ili neki sladoled, tako da kad budemo šetali ja ću vama sve to lepo da snimim, da imate ja to bolji ugođaj, da vidite kako izgleda u potpunosti ovo. Joj, hoćeš da plivaš? Neću. Malo hladno, a? E, ali pazi, možda treba se naviknemo samo, već da ljudi plivaju. Jesi za kafu? Gospodine. Da. Jesi za kafu? Još se nismo usudili da uđemo u vodu. Mada, realno, voda uopšte nije toliko hladna, nego je malo ono šokantno posle šetnje, jer smo mi malo šetali od auta do plaže i ono, malo smo se ugrijali pa nam je delovalo da je voda hladna. Mada smo isto tako skontali da se samo Rusi kupaju, tako da. Vidjet ćemo da li ulazimo. E, ovako ljudi, malo smo iskulirali na plaži i hoću da vam pokažem ovdje, imate neke male radnice. Znači mogu da se kupe ono neke stvari, suvenirčići, kupaći, peškiri i tako to. Samo je, ko je ovo sa desne strane, nalazi se teren za padel,
koje je baš postalo popularno ovde u poslednjih, pa ne znam, možda godinu dana, a sad mi brat kaže da je ista situacija i kod nas u Srbiji, tako da je to baš super, što su ljudi sve više i više aktivni. I evo, ovako, da vidite malo kako izgleda ovaj deo, kažem vam, mi smo stajali u tom malo daljem delu od ove gužve, jer da, ovde je baš velika gužva, sad vidim. Tako da nam je bilo lakše da malo iskuliramo tamo, malo su nam bile dalje ove radnje, tako da smo mi dolazili, kupili kafu pa se vraćali nazad. Ali, evo, ovde takođe se nalazi i Jelka. Sve je spremno za novu godinu. Tako da, eto, mi ćemo još malo da se prošetamo ovde, čisto da vidimo šta ima. I onda se polako vraćamo do auta. I onda, Mišu, šta radimo? Idemo da? Da peremo auto, što je, mi je iskomentarisao kako mi je auto mnogo prljav, a znam da jeste. Tako da idemo da peremo auto i onda posle toga idemo do kuće, vidjet ćemo šta već, vidjet ćete i vi, smislit ćemo šta je. Kreće transformacija, bilo je krajnje vrijeme da se očisti sva prljavština, uspio sam išla da uzem neki miris za auto dok čekamo. Tako da, eto ljudi, tu smo. Može li to? Može, može. Hajde, hajde, ubrzaj malo proces. Vidiš kako je sad čisto, da mi ne kukaš kako mi prljav auto. Žalio si mi se. Kako si došao kod mene, ja nisam ni auto oprao. Godinu dana. U prilike. Gasi to, da nađi mi neki nož. Ovo ostaje pa. Ovo ne biše sigurno. Evo, otvorit ću ja, daj. Joj, cirkus su to. E, sprijema se musaka. Nakon plaže i pranja auta, vreme je da se nešto lepo pojede. E, pa ljudi moji, musaka je stigla. Tu je, tako da je vreme da večeramo, malo ćemo samo da ostavimo da se ohladi. Ja se nadam da ste uživali današnjim danu sa nama, ako je tako, naravno, lajkujte, subscribeujte se na moj kanal ukoliko niste do sada i vidimo se opet uskoro. Ćao!